Poslednji instanc pre odabira. Da, napredujemo polako. Znači, došli smo CF Moto koji neće izlagati na sajmu, ali su nas zvali na neku premijeru ovde. Tako da usput ono što ti hoćeš da pogledaš i što bi uzeo, pogledat ćemo i nešto novo. Možda to novo ima nešto smisla. Ja mislim da sve nešto to mali kubik, kaže da je to nešto 400-500 kubika. Ali sad ćemo da vidimo kako iznenađenje čekaju. Ima i novo ko za Hondu, što nisam znao da NT ni postoji, pa smo ga videli, dođemo da vidimo. Da, i boga mi onaj klač, kako se zove Hondin, onaj novi na CB 650R što ima, tako da to uopšte nije... Ajmo mi unutra da vidimo šta se dešava. Ajde. Ovde nas ne interesuje, ovde ima 4 točka. Sve na 4 točka. Interesantno i ovi kvadovi su uopšte super izgledaju. Mislim da su oni najjači u kvadovima. Ima i onaj neki Polaris. Da. Ima. Polaris, ovo i još nešto ima, ne mogu se setim, ali... Ne znam, izgledaju odlično, mogu ti reći. Ali inače CF Moto su na nekim popustima sezonskim. Da vidimo šta se dešava. Samo da pitiš ja sam verda. Kume, ovo je prvi put da si došao da probaju prvo proba pa onda priča, a? Tako je, tako je. Sačekao te motor, ajde vidimo. Ajde vidimo kako izgleda. Samo se ne smrznem ko pip. Pip! Pip! Ajde ti znaš, šta tako? Moraš prstom. Dobro večer svima, drago mi je da vas vidim večeras u ovolikom broju i izuzetno mi je zadovoljstvo da vas ugostim ovde ispred CF Moto-a i firme Guevara ovom, da kažem, za nas izuzetnom prilikom, a to je prezentacija nekoliko naših novih modela na koje smo izuzetno ponosni. Posle Peđine test vožnje MT800 Explorer prisustvovali smo premijeri 3 motocikla, iste kubikaže, ali u 3 različite klase, kao i 2 kvad vozila. Prvo nam je predstavljen 450 SRS za ljubitelje sportske vožnje dostižni sa A2 kategorijom. Paralelni dvocilindraš od 450 kubika, vodeno hlađen sa 48 konjskih snaga, monoviljuškom i težinom od 168 kg. Pogon lanac, a kočenje obezbeđuje Brembo. Cena 5.990 €. Posle predstavljanja 2 ATV vozila, na red je došao 450 CLC za ljubitelje klasičnog i retro izgleda. Agregat kao i prethodni motor, ali sa 40 konjskih snaga, a prenos je kaiš. Cena 5.490 €. I za kraj, 450 MT, namenjen ADV avanturistima sa 21 inč prednjim i 19 zadnjim točkom, dvocilindraš hlađen vodom sa 44 konjske snage i težinom od 175 kg. Cena 5.990 €. Prozvao si CF Moto Explorer. Jesam. Videli smo čak i svetsku prezentaciju nekih modela i srpsku prezentaciju nekih modela CF Moto. Između ostalog jedan Enduro, to je da kažemo prosericu 450, je li tako? Jedan 450 koji izgleda kao neki cruiser. Kao neki cruiser, da. Da, ne znam sad tačno... Uživo izgleda veći nego na slici. Na snimku, da. Djeluje onako super, samo što crna boja ga malo ubija, ali nema veze. 2 neka kvada i videli smo neki novi 450R, znači ceo segment u 450 je stigao. Da, sve neki manji ovi, što je super za početnike, je to fantastično, ako bi kažem. Da, imaju sve, imaju cruiser, imaju trkalicu, trkalica i kao adventure mali. Cross adventure, da. Baš interesantno. Kažeš ti meni, šta ti kažeš za CF Moto? Pa ovaj odlično ide, mogu ti reći. Oduševljava me ta dodatna oprema nekome i to znači da ima sve živo, uključujući ti si pominjao onaj radar koji ima pozadi, da. Tako da ovaj se zove ide. Ne mogu reći da sam baš oduševljen kako ide, ali
solidno. Ono što je super, što ti ja sam vidio, danas sam gledao, za 10.900 dobiješ full sve što možeš zamisliti od opreme, samo ti fale koferi. Tako da ko je voljan da se zove, ne ide na brendirane ove, da kažemo Yamaha, BMW i ostale, dobija full sve za manje pare. Tako da nije loše, meni sviđa kako ide, ne zvuči mi baš KT motor. Da, čuje se taka, ali dobro. Ništa, ajde vidimo šta kaže, da vidimo koja je cena i šta ima od opreme. Tu nam je Kolek sa ponosni čovek sa koliko novih, dođi kume, koliko novih modela, 3 motocikla i 2 kvada. U ovom trenutku da, 3 motocikla i 2 kvada. Mislim, mora da izdoziramo, ima još šta je u cevi, što bi se reklo, proizvodnoj, ali ne vredi odjednom da zatrpamo, tako da smo izdozirali sada 3 nova modela motocikla. Je to sve za ovu godinu? Pa nije, godina je tek pred nama. Jel čekamo neku hijadarku? Pa vidi, čekamo, koliko vidjet ćemo. Ali čekamo. Samo je pitanje trenutka, da. I da ti kažem, ovde nije ona ljubav je lepa dok se čeka, to mogu da ti garantujem, bit će lepa kad stigne. Tako da... Evo, probali smo, to je Kum je probao CF Moto MT800 Explorer. Pa neće valjda sad predavnom da ga oceni. Jeste, sad ga ispljuvamo onako fino. Kaže, sve mu se sviđa sem zvuka. Eto je, pa znam. A ne, ja rekao više bi volio da ne struju. Ne, pa kaki. Reci mi, u principu ja sam o njemu dosta u videima, glupo je sad da pričam o njemu šta ima, mislim da sam baš dobru recenziju napravio i ljudi mogu da pogledaju taj video šta sve ima. Koja je cena tog motocikla? 800 MT. 800 Explorer. U ovom trenutku je 10.990. Sa koferima, bez kofera? Bez kofera, koferi su 1.390 eura, ceo set, bočni plus gornji sa nosačima. I to je full ovo što postoji od te opreme, znači samo se dodaju koferi da bi bio, nema više. Faktički da, mislim postoje neke sitnice sada, zaštita, ne znam, diskova, dobro, te kozmetika, da, okej, ne, ovo potrebštine normalne stvari, on se u osnovi u suštini ima. I više, da. Najviše od svih što su prošli skoro sve beogradske salone, najviše opreme daje CF Moto. A dobro, kod nas ste došli tek večeras, mislim, ono... Pa ti si se skrivao zbog ove premijere da dođemo da gostujemo. Dobro, recimo, pošto nećete biti na sajmu, šta očekujemo stvarno novo u toku godine od CF Moto-a? Čime to možda se pohvalimo? Pa vidi, mislim, ja ne bi sad pored ovakvih, znaš, mislim da ih nekako degradiram i ove modele koje imamo... Ne, a koliko čekaj, CF Moto trenutno ima nekih 15-ak modela, da kažemo... U gami motocikala, da. Ne pričamo o kvadovima, samo o motociklima, i plus nekih 12 u segmentu četvorotočkaša, znači to je jedna od najširih gama uopšte u industriji, da tako kažem, što dodatno pokazuje kakva je snaga i sposobnost ovaj CF Moto razviti toliki broj proizvoda, a opet i toliko različitih proizvoda. Za to je potrebno ne samo financije, nego ozbiljno znanje, inženjeri, mašinerija velika. Poslovna, jer oni imaju i svoj životni vek na tržištu, da tako kažem, pa postprodajna podrška, garancija koja je jedna od najdužih kod nas i tako dalje, i onda iza njega treba da dođe opet njegov naslednik da bude dovoljno uspešan, jel tako, da mu je napravio dobru osnovu za sledeće koji dođe, u tom smislu, tako da je to jedan dugi ozbiljan ciklus koji traje dugi niz godina, od početka do kraja, mislim od početka razvoja do kraja životnog veka jednog vozila ili jednog modela, i mi smo nekoliko tih ciklusa već, da kažem, kod nekih linija proizvoda već izvrteli i da tako kažem, evo, sad smo neke predstavili nove, treću generaciju nekih proizvoda, da tako kažem, i svaka je sledeća sve bolja i bolja i, da tako kažem, u odnosu na konkurente sve ozbiljnija, mislim. Ti si me svoje vremeno letos čak i pitao gde vidim CF Moto za par godina. Za 5 godina. Da, letos i ja ti rekao nekim, da tako kažem, top ligama u vrhovima. Vidi, pratimo i nadam se da ćeš biti u pravu u tom smislu. Eto, mislim, mi radimo, trudimo se, vidjet ćemo šta će ispasti u tom smislu, ali
kao što sam par puta rekao i ponovio, siguran sam da je pred nama zanimljiva budućnost. Dobro, vrlo inspirativno i veliki izazov pred svima vama, mislim i pred fabrikom i pred distributerima i pred svim da to plasirate na najbolji mogući način. Jeste, ali ono što je mislim takođe bitno i što je već postalo evidentno jeste da se mi ne plašimo izazova, naprotiv, da smo mi neko koga i izazov dodatno inspiriše, u tom smislu, eto, mislim, ajde da ne pričamo o našem radu ovde lokalno, regionalno, kao distributera, ali što se tiče fabrike, ja mislim da je to evidentno kroz sve ovo što je uradila Nova Polja koja je otvorila, nismo ni zagrebali po polju električnih vozila pod brendu Zeho i tako dalje, vidljivo kroz sport, kroz najprestižnija takmičenja, kroz nivoe koji se otvaraju iz godine u godinu, tako reći, da se ne plaše, da tako kažem, velikih izazova, koji opet sa sobom nose jasno i rizik, tako da eto, ono što ja mogu da obećam da će da bude zanimljivo, sigurno. Ja čekam tu 1000-arku. Ili 1250 koju već sam video, to smo videli zajedno. Vidio sam u slici sad gore. Dobro, pa vi sad... 1250. Ne, ja ovde primećujem kao i kod svakog iskuznog motocikliste jak periferni vid. Znači, vi niste gledali u prezentaciju. Ne, tebe smo slušali, a gledali smo ono što smo hteli. Da, ali to je karakteristično za motocikliste koji su uvežbani da prate i obrađuju veliki broj podataka, da tako kažem, i da gledaju sliku mnogo šire, ne samo što je na putu, nego šta se dešava i sa strane, tako, i ovo prepoznajemo ovde. Apsolutno. Ti se spremaš, ideš na put sa Stavrom i sa, zaboravio sam ime gospodina. Pa Stavro i Miloš Dišković, da, mislim, to je neko nagradno putovanje. Idete na svetsku prezentaciju MT 450. Jeste, na Filipine, da. Pošaljite neku fotku da stavimo u video da vidimo kako je, ali sa plaže. Ovo smo videli kako izgleda, ali sa plaže neke. Vidjet ćemo, nadam se, mislim, nije baš sve kao što na prvi pogled zvuči, to je svega 3 dana, više se provede u putu nego tamo, jasno. Tamo, ali, eto, mislim, što kažu, takav je posao, mislim, i ja ga ne vodim. Da, i glupo je sada da, mislim, da izneverimo, mislim, jasno. Ništa, Kole, hvala ti mnogo na ovome. Ako kom bude bio zainteresovan, javit će ti se. Ovo ne snijemo možda neki popust dodatni. Dobro, to se podrazumeo. Šalim se, šalu na stranu. A mi se vidimo na nekom novom dešavanju uskoro i doću ja malo da uzem ovo elektriku da probam. Da se igramo malo sa strujom. Samo da ne ubije struja, ako me ubije izgledaće ko Albert Einstein. Ne brinem se. Ništa, srećan put, pozdravi ekipu i uživajte tamo i bit će to super. Paži, vidimo. Kume, završili smo segment obilaska svih motocikala i proba i svega. I sad je ostala odluka, inače ovo ćete gledati posle sajma, prekosutra počinje sajam, ti do prekosutra ćeš da odlučiš. Pa hoću da sajma, sigurno. Ali imaš već nešto u glavi? Svašta, Će da vidim. Ništa, to je to iz CF Moto-a, idemo na rezime i idemo da vidimo da se kupi motor i da se registruje, kako to izgleda. Tako je, cijela procedura. Ajme. Svi motori su probani. Tako je. Čuli smo njima sve. Tako je. Je li pala odluka? Jeste. I odlučio si se za? Za